treće mesto Teodora Kostić i Karola Zmaj. Drugo mesto Elena Jovanović, Vrtić Rame. I prvo mesto Stanković Anastasija, Vrtić Mene. Na redu su Kiti Bani, 10.05. Anastasija, čestitam. Da vidim šta si dobila. Diplomu, majicu, čokoladicu. Jesi do sad trčala na kros? Da. A? Da. Jesi, jel voliš da trčiš? Da. A jesi vežbala malo pre kros? Da. Jesi? Da. Kad si vežbala? Kući. Kući. Kući? Sa kim? Sa mamom, tatom, sa drugaricama? Sa bratom. Sa bratom. I gde si trčala? Ispred kuće. Ispred kuće. Spremala si se? Da. A jesi očekivala da ćeš da osvojiš zlatnu medalju? Pogledaj kako je lepo. Da. A? Jesi? Da. Hoćeš li da se baviš sportom? Da. Jel se već baviš nekim sportom? Ideš li na... Počela sam na Božićnu školu gimnastike. Na gimnastike si bila? Da. Bravo. Odlično. Ko ti je vaspitačica? Rada. Rada. Čestitam šampione.